Dobrodošli u prvi podcast Bits and Bytes, powered by Axiom, to je bitno da naglasimo, zato što je to firma u kojoj radimo Peđa i ja. Mi ćemo biti vaši voditelji, vaši hostovi i krećemo. Prvi put krećemo u ovu avanturu koja se zove podcast, koja je neko vreme se rađala, krčkala, da. Moje ime je Miša, ovo preko puta mene je moj kolega. Peđa. Pa, dobrodošao Peđa. Hvala Miša, bolje te našao. Krenuli smo da pričamo o ovom podcastu pre par meseci. Ideja se rodila tako što smo razgovarali o tome da li postoji kod nas ikad rasprave na našem vrsti posla i time čime se mi bavimo, a to je onako mnogi uloge koje su nam dodeljene u okviru onoga čime se bavimo, to osnovno je da smo dizajneri, grafički dizajneri. Pa da, imena su se menjala, znaš, bilo je, prvo si bio dizajner, pa si onda bio web dizajner, pa si onda, nemam pojma, usability expert, pa experience sommelier, znaš, ima ih gomila, znaš, tako da, sad ne znam kako se danas zovemo, ali uglavnom da, bavimo se UX-om, ja se bavim UX-om najviše, to je moj fokus interesovanja, Mišo je više u brandingu i u, kako bi ti to kazao? Kažem, pa branding, image management, eto sad je employer branding, to je poslednja moja uloga kojom se bavim trenutno u Axiomu, ali kao grafički dizajner sam naravno počeo, u suštini kao mali, kako ide priča, povučen nekim ljudima i, kažem, osobama u mojem životu. Prvo sam počeo da crtkam i da skiciram i pažljivo pratim časove u osnovnoj i srednjoj školi. Sećam se da je moja sveska iz srpskog jezika bila ispunjena škrabotinama, ali sam već tada znao da će ovo biti poziv kojim će se baviti. Više ne znam kako je kod tebe. Ne, meni je potpuno drugačije, meni je ovo uletelo. Znaš, mislim, onako, ja sam krenuo u ono što mi jako dobro ide matematika, znaš, i onda ide mi matematika, sa druge strane mi idu društvene nauke. Međutim, pošto leba nije bilo 90. godina od toga, nekako sam odlučio kao ajde idem ja na matematiku i završio sam PMF posle nekih dobrih 30 godina. 18 godina aktivnog studiranja, ali nema veze, znači tu je, upisa to. Ali da, mislim, ja sam došao sam ovde gde sam sada, početak je tako što sam jedno veče krenuo napolje, nešto, mislim da sam, ne znam, tokom studija je bilo 18-19 godina i sretan kolegu koji je oduševljen što je našao posao za 400 dinara mesečno da bude DJ na radio Dunavu subotom uveče kad niko neće da radi. Znaš, i onda je on to radio 4 subote i dobio 400 dinara, što je sad ekvivalent recimo 20 evra, ali nije više od toga. I on kao srećan i ja sam ukapirao čovječe, on je srećan, ima tih 400 dinara, ja nemam ništa, ja živim od džeparca koji dobijem. I u tim nekim mislima sretem drugog kolegu u iste večeri koji me kaže, počeš da, kao, imam valjamo neke CD-ove, pravimo neki sajt, ja ne znam šta je sajt, mislim u tom momentu, i kao, da li hođa probaš, kao, treba ti Photoshop, znaš Photoshop, ne znam, naučit ćeš HTML, CSS, tada nije bilo CSS-a, naučit ćeš i to i onda da učim i tako to su neki, rani početci i onda kroz neku priču, kao bio sam taj web dizajner, radio sam sve, pisao HTML, CSS, i onda je to tako godinama stigao do nekog product managementa, izašao sam iz toga, pošto ima kreativnijih ljudi nego što sam ja, mislim, sada već, jel? Ja nikad nisam znao da crtam rukom, znaš, to mi je baš ništa, čičagliša je bio pik, dok moja ćerka nije nacrtala ajkulu u 34 godina, onako nešto, ja rekao, mali sam neko, brate, moram ja, nema sam krenuo manga, malo da vežbam, da malo i ruku opustim, ali sam uglavnom više fokusiran na dizajn i na funkcionalnost pre nego na samu estetiku. Za estetiku ima mlađih, pametnijih, lepših koji to rade sigurno bolje, tako da eto, to je to. To je neka moja priča. Ja se sećam prvi Photoshop koji sam koristio bio 5.5. Tako, jeste. A kad je bilo perce i oko na logotipu 98. 9. godina, znam da sam kod drugara išao da crtam na kompjuteru, meni to bilo wow, interesovalo me kako mogu s papira da pređem na Photoshop na kompjuter.
moji nisu hteli da čuju da mi kupe kompjuter, ti će samo da se igraš na tom kompjuteru. I prosto to je mene onako na neki način povuklo. Moj stariji brat se bavio crtanjem i kasnije krenuo da se bavi grafičkim dizajnom, kojim se danas bavi. Mogu slobodno da kažem da je on mene nekako povukao, ja sam voleo da gledam kako on crta i da bi me on učit kao dao mi papir, evo ti olovka, ti sedi samo ćuti, ja ću da crtam. Tako da sam ja krenuo i bio je sjajna vrsta eskapizma tih 90. godina, da se sedi, da se crta, da se urane u neke svetove i stripove sam čitao jako puno kao mali, mislim danas čitam i to je na neki način i ono što volim da radim u slobodno vreme. I krenulo je srednja škola, ja sam upisao srednju školu u to vreme, bilo je kriza, embargo, roditelji su govorili, deco upisujte nešto, čime možete da se bavite nakon završene srednje škole, da li ćemo imati novaca da ovo školujemo. I eto, mislim, da ti kažem, na sreću i nesreću, 99. godine su svi bili oslobođeni upisa na fakultete, osim umetničkih i sportskih škola, akademija i fakulteta. Sećam se ko danas. Da, tako da sam ja išao da polažem prijemni u Beograd, a moj brat je dolazio ovde u Novi Sad da upisuje DIF, tako da smo nas dva brata, blizanci, išli polagali prijemni kad niko drugi nije polagao. I eto, upao na sufinansiranje tada, ali sam se trudio, mislim u suštini drago mi je što sam tim putem krenuo, da sam imao opcije da upisujem. U Novom Sadu sam upisao biologiju na PMF-u, upao na budžet, ali ja sam krišao išao da polažem prijemni u Beograda, moji roditelji ne znaju, posle kad sam rekao ja sam odlučio time da se bavim, oni su samo hvatali za glavu. Nema toga leba, nema toga para. Isto to, ali pazi, znači, da, kao poznat. Pazi, moj indeks, bilo je 6 ispita na prvoj godini, uvod u programiranje, 4 matematike i sociologija. I to je 99. Od 98. 99. znači kreći bombardovanje sveta. I ovako imaš, znači, 7, 7, 7, 6, i onda sociologija 10, i onda dalje, ne znaš šta je bila posljednja. I onda mi profesorica sociologije pitala kao, šta ćete vi kolega na ovom fakultetu? Ja rekao, ja hoću da jedem. Bukvalno hoću da jedem, jer od ovoga drugog nema leba. Sad da odvorim neki NGO, mislim, 90-ih baš je bilo profitabilno. Tako da, eto, super. Krenula fakultet i mene, mislim, rano mi je povelo to da ja moram nešto da radim, ono kao suvoparno učenje. Imali sam slikarstvo i crtanje, to je na neki način bilo dobra stvar, ali ono što je meni bilo značajno u školovanju jeste da smer koji sam upisao je bio okrenuti ka marketingu. Da smo mi učili da pored crtanja naučimo kako ta umetnost da postane proizvod, kako da od same ideje dođemo do finalnog proizvoda, da znamo nešto o životu tog proizvoda, usluge koje obavljamo i da prosto razmišljamo holistički, da sagledamo stvari sa svih strana i da prosto utičemo na to da samo dizajn i crtež koji treba da oblikuje neki proizvod ili 3D objekat ili napravi lepi plakat i složi knjigu u krajnjoj instanci. I to me ponelo. Počeo sam rano da radim, tražio sam praksu u štampariji, voleo sam da uprljam prste i da radim na sito štampi i da prođem kroz sve procese koji su vezani za taj proces štamparstva i grafičkog dizajna. I posle krenulo, svakako ti kažeš, krenuo si da se baviš UX-om i da je to ono što voliš da radiš. Pa da, to se nekad drugačije se zvalo. Zvalo se usability je bio prvi termin koji je bio onako kao keyword da se upamti, ali ljubav prema tome mi je ono prvo iskustvo kad sam vidio kako to ne treba raditi. Isto na faksu bilo, jedan od kolega je branio diplomski i svi smo bili poznani, to je ona priča prase, znaš, da se zamezi. Redom, da se bocka. Da se bocka, da. I dolazimo i on je radio, zadatak mu je bio, to sam saznao tada, zadatak mu je bio da napravi aplikaciju za doktorsku, za ordinaciju. I sad čovjek sa sve ovo našo kodelu, on prezentuje taj njegov diplomski rad i ovako, bukvalno kao da si vidio Windows, znaš, onako imaš dole bar,
desktop aplikacija bila u pitanju i kao, i sad, krene da klikće, znači, kao, ovde klikne dobro, pa otvori se podmeni, pa 14 stavke u podmeniju, pa zna, klikne tamo, ovo je kao kada dođe pacijent, pa ga pregleda, tu piše, kako se to zove, izveštaj, jel? Izveštaj piše. Kao dobro, i sad ako hoće da da recept, onda ugasi sve te prozore, onda skroz dole u meniju, 4 polja dalje, pa tam, dođe do recepta. Skroz logično. Apsolutno logično. I ja sad gledam kao pašće. Znaš, bukvalno sam bio u fazonu, znaš, ovo neće dobro se završi za njega. I on završi svojim komisiju, ustane počne tapše, znaš, u potpunom čudu. Ovo je nešto fantastično, ovo je nikad bolje na fakultetu nije uređeno i tu meni padne onako želja da završi fakultet, onako ozbiljno mi padne, ali sam shvatio, i pričao posle s njim, pa što nisi povezao kada dođe lekar, a to je baš taj deo u kojem osoba koja želi da se bavi UX-om mora da razmišlja o samom korisniku ko radi s tom aplikacijom. Šta se deša, zamisli, gledaj, znači dođi u ordinaciju, ako nikad nisi bio, sedi u ordinaciju pa posmatra da, znaš, taj recept se piše odmah nakon tog izveštaja, nekad napiše recept pre izveštaja, to mora biti na jednom skrinu, na jednom ekranu. I meni to deluje logično, verovatno i tebi deluje logično, ali ne može da se uzme zdravo za gotovo. I onda kad to tako nešto kažeš i vidiš da ljudi reaguju kao, znaš, da imaju onaj moment, kao wow moment, kao pokoj, znači ti imaš neko znanje koje je primenljivo i nešto čega može da napriš novce, na osnovu toga što drugi to ne umeju da rade, znaš. Isto kao, imao sam i ja ti kriza u početku kad sam kreneš da radiš i otvoriš naš Photoshop, onaj white canvas. I šta sad? Pa onda kao gledaš neku inspiraciju, pa gledaš neke slike, nemaš proces, onda kreneš sam negde da smišljaš proces, kao ok, prvo da istražim lupam, ali u zavisnosti od istražiš konkurenciju, pa napraviš neki koncept, pa napraviš neki low fidelity, wireframe, nešto, pa i onda kreneš da praviš, da sam sebi pomogneš. Ali to su neke stvari koje ti očekuješ da su normalne, a onda vidiš i onda kad nekom mlađem kažeš, nemoj kretati, znaš, jer čim imaš beli ekran, sledeće ćeš već vidjeti Instagram, najde malo da gledam, znaš, neka prokrastinacija kreće, fokus, ali moraš od nekud krenuti. Tako da, eto, to je... U tim vremenima je bilo, mislim, drugačije. Sada imamo dostupan internet i ultra brz internet, informacije na svakom koraku. Kad se setim dial-upa, modema i tog čuvenog zvuka centrale, skidaš pesmu 3 megabajta 3 sata. Da je bilo komplikovanije da se i nabavi literatura i da upoznaš nekog ko se bavi sličnim poslom, da je sad neuporedivo lakše. Apsolutno. I da prosto mora da postoji proces u kojem sazriš. I tokom školovanja i kad sam počeo da radim, sam video da mnogi stvari moram sam da savladam i da moram da budem uporan u tome, jer samo se neće pokazati, a nisi imao od koga da naučiš. I onda ta želja za tim znanjem mene gurala i terala da dalje radim i istražujem i da budem znatiželjan i da se bavim i 2D i 3D programima i tim UI-om, UX-om i upotrebljivošću dizajna koji treba da bude dizajniran za ljude. Apsolutno. To je sad, da li se shvata ili se ne shvata, prosto sad živimo u vremenu instant zadovoljstva i instant rešenja. Ne može da bude tako, prosto klinci danas ne shvataju da moraju da prođu proces i da moraju da i greškom da nauče kako se stvari kreiraju i kako se pravi dizajn koji treba da bude upotrebljiv. Pa jeste, ali pazi, mislim, u naše vreme, u vreme paleolita, during the war, ti nisi imao informacije. Ja sećam, išao sam u onu knjižaru Nolitovu na Spensu i vidiš tamo kao 3D Studio, Photoshop, neke osnovne knjige, ti onda to kupiš, pa ti kao to čitaš, pa se, znaš, odvojiš vreme, sedneš u fotelju, pa onda probaš. Imali smo nedostatak informacija, a sada imaš apsolutni noise informacija i svih tih sadržaja koji te odlače pažnju, tako da i današnje generacije isto imaju sličan je problem. Mislim, ti nemaš pravo informaciju, ovde sad moraš da raščivijaš žito od kukolja, a tamo si morao se boriš da nađeš neki izvor ili ne znam, dolazi tetka iz Austrije, da naručuješ knjige, pa ti donese knjiga na nemačkom, pa
od toga nema ništa. Kao samo gledaš šarene sličice. Šarene sličice, ali shvatiš, znaš, naučiš i trudio si se. To je bilo bogatstvo, mislim, 90-ih i 2000-ih, početkom 2000-ih. Bogatstvo 90-ih, malo nije... Nije bilo bogatstvo, nije bilo izubilja informacije, nije bilo literatura koju si mogao da koristiš. Ja sećam, stripove smo nabavljali tako što smo cimali i molili rođake koji su dolazili iz inostranstva da nam donesu barem nešto da vidimo, da prosto budemo u toku. Mislim, s druge strane, sreće u tome što smo mi mogli da koristimo programe koje sad koriste na neki onako malo drugačiji način i da je to dobro bilo tlo, da su ljudi krenuli programima da se bave iz znatiželje i eto, mislim da je Srbija jedna od zemalja gde je outsourcing poprilično značajan. Da. Jeste. Ali baš ta želja za, taj driver što te vodi dalje da probaš, ja to retko sada vidim kod mlađih ljudi. Stvarno retko vidim. Očekuju da im je nešto servirano, tada si nisam neki sad kao ageista. Ali, baš to, i svi ti programe kroz koje smo prolazili, spomenuo si sad i 3D studio, ako si radio u 3D studiju 96. 7. godine, ali ti sada, to je sve slično, ti imaš dodatnih funkcionalnosti, Photoshop se nije puno promenio, suština, ti sad imaš neke napredne funkcije, ali to što si naučio ti stoji dan danas. Sećam se kad sam prvi put prihvatio da radim klijent za kojeg smo radili neki mali sajt, kao da li radite oglase? Kako da ne? Nikad u životu. Znači, nikad u životu. Nisi se plašio? Kažem, biće, može, probao u Corelu, znaš, i on u Corelu se mučio, sve napravio, ja pošaljem, on kaže, pa kao hvala, ali, kako se zove, InDesign, kao obično dobio InDesignu, šta je InDesign, nađem, skinem, platim, i onda šta je sledeće korak, idem u knjižaru, da ima knjiga, znaš, ima knjiga, super, i naučiš jedan put je produkcija brža, sve, InDesign je prilagođen za to, Corel je za neke druge stvari, ali bez obzira, jednostavno kreneš, može. Sada mnogo češće dolazi do toga da ljudi kažu ja to ne radim, nije mi u fokusu, ja sam, znaš, usko a specijalizovani su posebno, jel? Da. Ali to, kažem, isto je, u suštini, da bi bio dobar onome što želiš da radiš, ti moraš imati fokus, moraš imati jasan put, plan, manje više plan, ali da ta navigacija, da biraš pravu informaciju odnosno na to što ti ne treba, je, neću da kažem dar, ali jednostavno moraš to naučiti. Ako ti nije prirodno, moraš naučiti kako to da radiš. Da, ali trebaš da razviješ logiku, mislim, dizajn je multidisciplinaran. Apsolutno, da. Mislim, ja sam bio znatiželjan i sve me interesovalo. Hodajući sam enciklopedija nepotrebnog znanja. Zbog, mislim, odrastanje, interesovalo me pop kultura, čitao sam dosta, crtao, gledao filmove, interesovanje su me dovele do toga da ja znam kad razgovaram sa klijentom iz koje pozdine klijent dolazi i kakve su mu interesovanje i šta želi on da predstavi u svom biznisu ili svom nekoj želji da mu ja nešto uradim u dizajnu, da li je to plakat, da li je to neki događaj koji treba da se brandira. Kad se priča o takvim projektima, dizajner mora da zna barem osnovnu kulturu, čime se bavi. Apsolutno. Prosto mislim, ono što na fakultetu naučiš, to je neka samo polazna osnova. I da živimo baš u vremenu kad ne postoji izgovor, neko kaže, pa ja to ne znam, kao nisam naučio. Da. Ako ne postoji želja da sam naučiš to, prosto da li će od tebe biti neki valjani profesionalac, to je taj driver što si rekao da... Pa da, iznatiželja. Znaš, ti moraš, mislim, evo, ajde sad, znači 10 godina sam radio u compliance, u svetu compliance za koje sam vidio da je jako dosadan. Nije baš ultra zanimljiv, ne mogu kažem da je ultra zanimljiv, ali znaš, ti da bih, sad ti nego kaže, treba napriš SaaS aplikaciju koja treba da reši compliance issues za Google. I ti kao, odakle, šta, kako, onda postoje neki standardi koje treba se raditi, ti moraš da uđeš u dubinu. I ti sad 10 godina plivaš i sad ja kad pričam s nekim o tome, mogu da razumem i šta je problem, ali ti moraš pričati sa tim ljudima i to ti je jedna priča. Sutradan, dolaziš u firmu,
pričat ćemo o tome u nekoj budućih emisija, ono kad su došli ljudi za merenje krava fotoaparatom, znaš, sad ti šta, i ono kao, imaš kravu, šta je problem? I onda ti oni opišu problem. Problem je krava, moraš je dovući na vagu, stresirana, ima 500 krava koje treba da prođu kroz to isto, traje sat vremena, da je stave na vagu, da nešto mere, a zna se da, ne znam, dužina noge, kad iz anfasa ako slikaš kravu iz anfasa i sa strane, neke mere ti određuju i težinu, body fat i ne znam, znači bukvalno, ali ti... I u tebe se traži rešenje. I u tebe se traži rešenje. Znači ti ne možeš da kreneš sa tim, evo, ima lepa aplikacija, imamo, kako se zove, material design, pa ćemo da složimo nešto. Čekaj, šta slažeš, ko to koristi, jel ti treba fotoaparat, da li treba fotoaparat? Da li može mobilni telefon da slika, ako slika mobilni, znaš, opet sa druge strane moraš imati da razmišljaš i tehnički, bez obzira što si dizajner, kako će to da li to zaista može da se uradi? Na koji način? Na koji način, da li tehnologija to podržava? Tehnologija nivo obrazovanja osobe koje će da koristite, koliko je kompleksno da se koriste, na koji način. A ko meri krave? Razumeš? Mislim, neću da budem, ali to su, znaš, specifičan svet. Ti sad pričaš s tim ljudima. Onda smo imali treća priča da idemo neke, u celoj Vojvodi imaju neke merne stanice što mere, odnosno snimaju gde se pojavila zlatica, koje štetočine, nemam pojma, ima čitav sistem. On se sve to sliva u neku bazu, razumeš, i sad ti to... I sad podataka imaš more, a onda te treba pričati s ljudima koji te podatke obrađuju, šta vam tačno treba. Jer ne treba mu sve. Da mu treba sve, onda bi išao pa bi, znaš, zapisivao svaku tu brojku. Ti imaš podatke koje skupljaš i treba da izbaciš informaciju koja je korisna i na kojoj može neko, može s tom informacijom nešto pametno da uradi. Hoću da kažem da ako se baviš dizajnom, ako se baviš i UX-om i brandingom, isto i sa tvoje strane sigurno, ko je ciljna grupa? Znaš, tebi je ko je ciljna grupa, meni je ko je korisnik. To je, ali suština je ista. Kome se obraćaš, da? Kome se obraćaš i ko treba da dobije nešto za uzvrat. Jako, ono što uvek, ajde da kažem, onako blago rečeno, ne volim. Kad neko kaže ja sam UI UX dizajner, znači počnem se tresem, zato što su to dve odvojene kategorije. UX je nezavisan od tehnologije. Tehnologija i korisnički interfejs je vezano za tehnologiju. Ako pričamo o bokalu, opet je korisnički interfejs ona ručka kojom ti sipaš vodu jer nećeš sipati ovako ili polivati bokal. Na koji način, jasno. Da, ali i možda će za 10, možda čak i brže, da ćeš mislima nešto rešavati, nećeš kucati, nećeš raditi ništa, nego ćeš možda, kažem, ne mora da znači, nije ni važno, ali UX experience je potpuno odvojeno od toga. Ti možeš napraviti dobar UX i da vidiš šta od tehnologije ti treba i onda napraviš dobro korisničko, znači da se korisnik hoće komotno, da ima taj osjećaj accomplishmenta, smijemo da koristimo engleski reč, tako da malo da vidimo, da kažeš, ok, sad sam zadovoljan. I to sam hteo da postignem. Da, UX je kostur, a UI je koža koja ide preko toga. Recimo, da. Mi možemo tehnologiju da bude kompleksna tehnologija, a UI je deo dizajna koji interpretira to na razumljiv način. Recimo, tako je. Tako da, mislim, to treba da se razumije. Sad pitanje je i način na koji će se dalje to razvijeti, to što kažeš, mislim, da ćemo verovatno moći čipovima, kako je Elon Musk krenuo da kontrolišemo i uređaje i sve ostalo. Sad da li se radi po tome ili ne, evo pojava o čemu ćemo pričati u nekim narednim epizodima, ali ta znatiželja je poprilično važna. I da sam u mojim ranim godinama, fazama učenja imao nekog mentora koji je znao da mi ukaže i da mi pokaže pravac i put, bio bi srećniji čovjek, ali možda je zbog toga razlog što sam ovakav danas kakav jesam, da ja želim da delim znanje i želim da prosto nekome ukažem na neke greške koje sam ja imao i kako sam ja prosto učio stvari. Sad postoje lakši način i lakši put koji može da se ide, ali ta upornost je najvažnija. Ako prvi put ne uspeš, padneš, naravno digneš se i nastaviš dalje život je takav. Tako je. Ali to što si rekao za upornost, sad ću ispričati jednu kratku priču, obećam. Jedan od prvih projekata koji sam radio za taj tim iz Banja Luke, koja je, by the way, bila 2001. godine 3 koraka po kvalitetu internet veza i ne znam ja šta, bila je ispred Srbije,
odnosno ispred Novog Sada, IHH. Vrlo brzo smo i stigli i sustigli, nažalost. Ali to je neka druga priča. Uglavnom, odlazim, ja sam živao u Banja Luci nekih, mislim da je 8 meseci bilo to iskustvo. I uglavnom, jedan od prvih radova koji sam dobio, odnosno prvih zadataka, je da se napravi neki mini sajt za, ajde neka su e-cards, ako sećaš da je to jedno vreme bilo popularno, one kao elektronske razglednice e-cards, da, a sajt je bio vezan za college humor website. I sad neki, mislim da zvao se Twisted Humor, i kao hoće da naprave svoje te e-cards koje su totalno freaky i super zanimljivo. I meni je zapalo da napravim web sajt za to. Znaš, ja sad kao, ok, dobro, krećem, rok je 5 dana, znaš, da se uvek i za juče. Da, za juče, ali nema, znaš, i sad dolazi taj 5. dan, ja sam nezadovoljan time što sam uradio, znaš, nezadovoljan sam time što sam uradio, ali, znaš, isteko je rok, i moram da ga pokažem i sad negde oko 8 sati se kačim na dial-up da se javim, znaš, mama i tata nemojte dirati, znaš, nemojte dirati telefon i čujem se s ovim, pošaljem te fajlove, a to traje, znači ti šaljaš fajl 20 minuta pa se onda čujete telefonom, nije bilo, mislim da je bio Skype, i ICQ je bio... Mirc ICQ, da, mi smo ta generacija. Da, generacija ICQ. I čovjek kaže, ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa, jako mi je žao, znači ja kontam gubim posao, gubim priliku sve i kaže kao, ajde, kao vidjet ću sad, kao mora da preda do 1 ujutru. Bilo je, kažem, 8:30, dok se ja zakačio 8:30, sam poslao neke 9 sati. I on kaže, kao to je to, probat će on, kao kad će nešto ispucao, kao ovo ne može da prođe i kao ti se lezi, spavaj, odmori se, pričat ćemo sutra. Znači, i ja sad... Ne da ti žao mira. Ne da ti žao mira, ja se sećam, sam stojao i radio, razumijem, znači toliko me, adrenalin me spucao i ostalo mi pulsira ušima, jer mi je pala ideja na pamet, pod pritiskom, pod ne znam ja šta, ali ja sam radio do tih 1 ujutru, kad sam znao, njemu sam oko 12 rekao, poslao sam u poruku, nešto sam smislio, sad ću ti poslati, srećom posle 12 je mnogo lakše bilo se zakačiš na dial-up, na Neo-B, i pošaljem mu jedan, ja zadovoljan, on prezadovoljan, pre svega zbog radne etike, da si ti, bez obzira što si dobio slobodno... Loš feedback i... Loš feedback kao džaba, vidim ako ti za ovo treba 5 dana, šta možda napraviš za 3 sata, on će da krene da radi, ja sam, znači ne mogu da, znaš, ne da ti džava mira, daj da uradim to za što sam plaćen na neki način. I uspeš za to kratko vreme, taj neki, i onda dobiješ naravno i poštovanje i, znaš, mislim, sve neke... Satisfakciju, postignuće, mislim, uradio si. Apsolutno, unutrašnju satisfakciju sa samog sebe, ali se to što si uradio ceni i vidiš da se ceni i ti ćeš onda i sledeći put zaleći, a on zna da tebe može da očekuje da ako si nešto prihvatio da može se osloni na tebe. Tako da se to su momenti koji make or break. Koji te menjaju, ali te menja. Znaš, onda kažeš kako se desilo 4 dana ne uradim ništa, izanaliziraš svoj proces do tada, pa ga promeniš. Ne krećeš od belog papira ili, znaš, lupam, ali jednostavno nešto si naučio, ali to su, kako si rekao, moment u kojem se ti skoči jednu stepenicu gore. Isto tako je, ista priča bila i sa portfolijom, znači radili smo Slobodan koji isto Axiomu, imali smo prvu firmu koja je zvala Ray Studio i radimo tako razne stvari. Radili smo za neke naše ljude, da sad ne imenujem, pa smo, znaš, sve je legalno, firma napravljena, odneseš im fakturu i oni kažu bit će plaćeno od Uskrsa. I kao nismo o tome nikad pričali, znaš, a s druge strane prave neke štandove sajamske, da ne ulazim u to. I onda iz tog filma ulaziš i onda oni su bili, da kažem, mračan primer, bilo i boljih primjera, ali onako trudiš se, sećam se, Nova godina je bila, mi smo za Novu godinu 31. obojica radili da bismo završili, da bismo do ponoći, da bi ispoštovali rok na Ilensu, ne znam da si radio na Ilensu. Ali onda i sve tako radiš i trudiš se i bildaš portfolio i sve je to okej. I onda dođe do momenta da radiš za nekog ogromnog klijenta kao što je bio ING u tom momentu, holandska, preko firme koja sad se zove Accelerate, pre su zvali Hintek, pre toga Arhel. Sad ne znam u kojoj fazi je došao ING od toga. I tebi dolazi, dobiješ klijenta i ti sad kao radiš, tad smo pisali kod i pišemo kod i pošaljemo kao završili smo high five, stiže nam feedback, spreadsheet 242 baga. Kao jeste vi gledali Style Guide, kakav Style Guide, kao one 2 knjige što su vam poslali, 2 knjige, to su knjige bile,
po 200-300 strana gde je sve opisano i onda sam vidio šta radi QA. Tad sam se prvi put susreo s QA-om i on kaže, ovde je razmak 29 piksela, treba bude 30 piksela. Pazi, piksel, ko to gleda? Oni gledaju. Onda tek podigneš, to ti je još jedna stepenica, kad smo to završili uspešno, ja sam ukapirao, ok, sad mi je jasno šta treba, šta se očekuje, šta je kvalitet, da bi se ti probio na nešto više i završiš ING. Od tog momenta mogli smo da obrišemo kompletan portfolio i da samo stavimo, mi smo radili za ING. I to je to. Da. Svaka sledeća priča, sales, pitch se tu završava. Znači, ako su nam oni ukazali poverenje, zašto ne bismo i mi? Da, uvek bude taj jedan posao koji te izbaci, koji, mislim, od amatera pravi profesionalca. Uslovno rečeno, ali to od radne etike, koliko ti je stalo da to što radiš, uradiš valjano i kako treba. Mislim, da li će klijent gledati na to istim očima kao i ti, pitanje je, ali ti znaš da si dao sve od sebe i da si uradio to kako treba i da se ne stidiš toga. To je, mislim, boljka dizajnera, mislim, ljudi koje znam i kad znam da su odlični dizajneri, da su odlični profesionalci i kad pitam za portfolio, znaš šta, pa kao im raduje i nikad ti ljudi nemaju portfolio, mislim. I sad je ono pitanje kako ti želiš da se predstavljaš i na koji način želiš da predstaviš svoj rad, da se usmeriš u tom pravcu i da klijenti to što ti želiš da radiš, za to te i angažuju. Tako je. I to je uvek to što kažeš, imaš taj prazan papir i u kom pravcu. To je sad taj mikromanagement u mozgu koji ti se dešava, ja ću sad da krenem u UI, da radim UX ili krenu da radim pripremu za štampu ili ću da se bavim brendiranjem i gledaš šta ti ispunjava. Vidiš da sebe pronalaziš kao kreativca. I to je jako bitno da, eto, nakon svih ovih godina, ja i dalje imam tu znatiželju i radoznalost koju sam imao na početku kad sam počeo da se bavim, jer nikad nema osjećaj da se nauči do kraja i sve što može da se nauči. I ta radna etika koja treba da postoji, mislim, isto sa projektima koje se pronalazi i kad usloviš na jedan način, ne odstupaš od toga. Prosto, to je to što te čini profesionalcim da se služi. Sećam se, eto, pričamo o tim kao projektima na kojima radiš, pa dobiš priliku da imaš budžet, neću da kažeš beskonačan budžet, ali da možeš sve zamisli da ostvariš i da to bude na radost zadovoljstvo klijenta. Ja sam radio za Exit, to je bilo moje vatreno krštenje, da ti upadneš u takav sistem, da radiš više sati, sad ne govorim koliko, ali bilo je poprilično intenzivno i da su se inputi koje ti dobiješ menjali u nekim situacijama iz minuta u minut i kreneš jednom pravcu, ne radim ovo kao ovaj izvođač dolazi, ne, meni je sad ovo, jesi uradio web, jesi uradio plakat, jesi uradio mapu, pa crti koju mapu, pa najgore je kad ti se desi, a dešava se ovde često, da klijent ne zna šta hoće. A to... Mislim, to je one dve čuvene rečenice koje ja dobijem, šta je tebi to 5 minuta? I od stranca, kad dobijem feedback koji glasi make it pop. Da. Znaš, to je ono kao, sad ti si dobio feedback ili šta je to tebi 5 minuta? Mislim da su mi kao struka posljednjih godina dobili malo više na značaju, jer se sve prebacuje na digitalu i na taj online svet gde prvo ti imaš taj vizuelni i onda taktilni taj osjećaj da zavisi od našeg posla. Ako te nije upakovano lepo, razumljivo i jednostavno da se koristi, neće niko to koristiti. Isto, kad uđeš u prodavnicu, prvo ideš za onim šarenim pa vidiš možda da je proizvod koji stoji pored njega kvalitetniji, a ako je ambalaža lepša i tebe privlači, ti će pre to da kupiš da dodaješ novu vrednost. Sad, da li je proizvod taj koji je upakovan to što si ti radio, to kvaliteta koje si predstavio, to je sad pitanje, ali opet... Apsolutno, da, ali bitno je i ključno je, ali sad sam podsjetio na jedno od iskustva, što mi je jako žao da nismo pogurili tu priču dalje. Išli smo, Dejan i ja, direktor Dejan i ja, smo išli u Južnu Koreju, neki B2B preko ambasada rešeno i odlaziš tamo,
na B2B sastanke sa Koreancima, Korejcima, nije važno, Korejcima, da. I šta se dešava? Dolazimo, sad gledamo, znaš, to je uglavnom onako sve IT sfera, ali onako ulaze u neke eksperimentalne delove, tipa imali su neke dronove koji gase požare, i nailazimo na štand gde likovi su uzeli, razmontirali su PlayStation 3 kamere, pošto su imale neki dobar neke motion senzore, i pokače po kući te kamere, postave setup za stare ljude, za lica kojima treba posebna pažnja, da ih ne opterećuješ sa nekim ogrlicama, da nose, znaš, i ako padne, aktivira se, ovi detektuju šta je pad, šta je leganje, i oni su to ljudi polomili se, napravili, i ja oduševljen, znaš, mislim, super je primjena tehnologije, to je njihov proof of concept koji su napravili sa tim kamerama uz neku investiciju, oni su tražili neku investiciju, od nas investiciju nisu mogli dobiti, nije bitno to, ali šta je fora, mi dolazimo od toga koliko to košta, koliko naplaćaju to, naplaćuju po video streamu, znači, kao po video streamu, ne znam koliko tih Juana, kako se zove, kako po streamu jeste normalno, znaš, pa zapakuj to u neki, bukvalno to fali ti ne samo brendiranje pakovanja, nego oni imaju tehnologiju, smisli su nešto, nemaju pojma kako naprave proizvod. Da predstave proizvod, najbolji mogući način. Da ga upakuješ, kakav stream, koga briga, znači ti, razumeš šta je poenta, upakuj to lepo, šta je to u stvari, da ne moraš meni da pričaš 2 sata šta to radi i da tu ima PlayStation kamere, to je sve super za neko ko želi da zna kako ste vi to radili, ali šta ste napravili, koliko to košta, šta ste napravili, koliko košta i gde mogu da kupim, znaš, mislim. Na koji način su razmišljali, jedno što je meni bilo prosto fascinantno, bio sam u prilici da posjetim laboratoriju, istraživačku laboratoriju Japan Tobacca u Tokiju, to jest u Yokohami, tamo su imali svoje prostorije, gde sam ja video kako ljudi sa beskonačno, da kažem, velikim budžetom ne mogu da promisle to što rade. Oni su bili fascinirani kad su mi došli u goste da se upoznamo sa njima, kako su uspeli da sa laserom izrezbare dasku neku i da pokaže. Evo, napravili smo softver koji detektuje mirise, preko mobilnog telefona. Postavljate pitanje, ko bi to koristio? Kako je upotrebna vrednost svega toga? Mislim, šta je to eksperimentalno? Kakav ste napravili pomak u tehnologiji ili pomak u proizvodu, onim čime se bavite? Ali da su ubrzo su shvatili kad smo počeli da radimo, da ta razlika u kulturi ti pomaže da sagledaš s različitih strana, da, mislim, otvoriti poglede na svet u suštini. I to je bilo vrlo, vrlo značajno, gde mi smo imali objašnjenje kad smo krenuli da pričamo o tim nekim predlozima oko projekta i oko samog proizvoda koje smo njima pomagali da obliče, kakav izgovor je bio. Kao, mi smo iz Srbije, mi smo naučili da uz pomoć štapa i kanapa pravimo sve. Nemamo, napravit ćemo zbuđ. Čuveno... Ako ne drugo, to je selotep. Selotep navesti. I to je to, ali naučiš da radi, da misliš kreativno i opet, kao hoću reći, kao više dimenzionalno. Nije dizajn samo to što lepo da nacrtaš, moraš da znaš i ritam, balans, teksturu, ergonomiju, svega toga, da li je to opet 2D, 3D proizvod, pitanje, ali opet skeomorfni dizajn isto je načinio taj prelaz iz analognog u digitalni svet ljudima lakši. Sećaš se ikonice kad su bile... Sećam se da skeomorfizam. Apple je prvo nacrtao notez, sad imaš samo notepad i decu koju nikad u životu nisu videla notes, a znaju šta je notepad. Da, i misle da je to u stvari da, nemaju pojma sa fizički, žeći se telefona, dalje stoji slušalica. Kaseta, plaš. Disk za save, to i dalje stoji disketa, 3,5-inčna disketa i dalje, ikonica za save, Total Commander, pa da. Ali ostane to, i oni znaju da je save taj ikonica, ne znaju šta to predstavlja. Neki znaju, izvinjam se, neki znaju, ali uglavnom ne znaju. Mislim da, recimo, pomenuo sam taj Total Commander, ja ga danas koristim, nepravedno zapostavljen program, moguće da priznam, fantastičan, funkcionalan, koji pati od očajnog interfejsa. Ali taj interfejs radi, obavlja posao. Imaš levo, desno, copy, bukvalno ti je jasno šta se dešava. Ajde ti u ovom
sad možeš da otvoriš 2 prozora u Windowsu, pa prevlačiš, pa Ctrl-C, ko zna, Ctrl-C, pa ovde kao Ctrl-V, pa promašiš, ovde lepo znaš, tačno znaš. iOS isto kaskade, klik, ovde, znaš, mislim, levo na desno, znam šta je kao. Ali moram ti da kažeš za Total Commander, pre toga je bio DOS navigator, to su 2 proizvoda koje su... Pa Windows navigator? Da, ali pazi šta se dešavalo. Uglavnom stigla je nova verzija, da li je Total Commander bio ili DOS, nije ni važno, ili Windows Commander, mislim da je Windows Commander, pravo se. I šta je fora? Znači, ili čak bilo pod DOS-om u ona stara vremena i kada pritisneš mislim da je F8 bio delete, kada pritisneš F8, on te pita are you sure? I onda ti klikneš yes i on obriše file. I onda ideš tako dalje, brišem. I došla je nova verzija u kojoj su oni zamenili taj default, odnosno promenili su settinge, da čim pritisneš F8, on ništa ne pita, briše file. I Sluba sedi pored mene i radi u nekom projektu, hoću da obrišem file i imam otvoren direktorijum, bukvalno direktorijum, odnosno folder. Sedi pored mene, ja pritisnem file, on nestane. I sad, pošto sam naviku na to, are you sure? I nema ga, ja ponovo pritisnem F8, obrišem još jedan file. Obrišem treći file. I sad u tiltovo, znaš, skoro gledam i sloko, si normalno šta radiš, predaže. I onda su kontorku, uspeli smo da vratimo, jel, iz nekog backupa, ali sam obrisao, to što je neko promenio UX, a da me nije pitao. Da me pita. Da. Taj feedback je poprilično važan, da, i to QA, što kažeš, i taj quality assurance je poprilično bitan kad radiš takve stvari, pogotovo kad nešto možeš lako da promeniš. Kad pustiš u štampu 10.000 kalendara sa pogrešnom godinom, to još ne možeš da... Može se preleti. Može se preleti, da. Ali eto, mislim, na greškama se uči. Apsolutno. Bolje na tuđim nego na svojim, ali... Ne znam da li si ti imao to, što smo spomenuo se 3D studio, ti se desilo nekad, mislim, na tim starim kompjuterima, da namestiš scenu, sve i kao, znaš, klikneš render i znaš da ćeš vidjeti tek ujutru rezultat i on krene onako polako da ga puni i probudiš sujutru i dočekate crn ekran. Zašto? Zato što je zaboravio da uključiš svetlo. U svojoj sceni je falilo svetlo i ode dan. Greškama se uči. Mislim, dešavalo se to da pustiš render i usred noći nestane struja, bila restrikcija. Bilo i da se Jedno sam radio poster za neku u Francuskoj, jedan kolega koji tamo živi nam je poslao kao, ako se zainteresuje ima neki art, nešto, ne mogu da se setim, uglavnom su neki mostovi bili u pitanju. Ja sam napravio taj poster koji morao da ima rezoluciju za to vreme i dial-up modem, jel? Dosta challenging. Znam da sam podelio, možda sam podelim na one manje fajlove, znaš, kao zipuješ pa podeliš na, 10 malih fajlova, pa onda šalješ jedan po jedan i onda sam spavao kod njega, znači on čovjek spavao u svojoj sobi, ja sam u dnevnoj sobi na nekoj sofi i onda sam navijao sat, jer nekad pukne, dial-up se samo prekine, i on kao, treći puk, onda klikneš i tako gledaš i cela noć je prošlo u tome, neću nikad zaboraviti, tako da... To je ta idea, mi smo imali još i dvojnika. I onda dođe komšnica, pa da li biste mogli da kažete Miši da sići s telefonama 2 sata, a ja koristim internet, idem, gledam, učim, crtam, skidam, mislim, programi, to je bilo, mislim, bilo mi fascinantno i tokom studiranja sam shvatio koliko naše obrazovanje kasni za tržištem i kasni za novim tehnologijama, to je bilo je onako poražavajuće kad ti dođe profesor pa moraš profesoru da pokažeš kako se koristi program. Mi radimo u Quarku, da li postoji InDesign? Pa InDesign. Da li programiranje ili web, mislim, nema, radi se u live, u Go Live, to je, mislim, znaš. I ispitu učiš da crtaš radionički tlocrt mašine koje se ne koristi. Tada se nisu koristili 13 godina. Da. Prosto to je, zato je bitno i važno ovo neformalno obrazovanje i komunikacija među ljudima koji se bave novim tehnologijama, koji su na izvorima novih tehnologija. A mi smo, sva sreća, na takvom tržištu gde su nove tehnologije i razvijene kod nas u Srbiji. Malo ko zna da se softver razvija u Srbiji, koje koriste milioni ljudi, najnovije aplikacije. Mislim, čak je bila ona čuvena anegdota kada je bio Windows 8, pa su posle zamenili to, 8.1 je Windows verzija razvijena u Beogradu, jer su krpili bugove koje su pravili Indijci. Tako da, treba povezivati ljude, mislim, između ostalog, zato mi sedimo ovde. Tako je, da na neki prizeman i pitak način predstavimo industriju i da razgovaramo sa ljudima koji se bavi takvim stvarima.
Mislim, između oslog pričamo o dizajnu, pričat ćemo o IT-u, pričat ćemo o webu, pričamo o UI, UX-u, pričat ćemo o marketingu i svime što je vezano za posao kojim se mi bavimo. Da prosto pojedinci koji možda nemaju prilike da rade na velikim projektima imaju prilike da čuju i da nauče nešto, u suštini da postoje pitanja. Mi ćemo se truditi da i sve ono što vas interesuje, naravno predstavimo na takav način da možete vi da razumete i naravno imat ćete pitanja i inpute koje možete vi da postavite pitanje, da im utičete na sadržaj našeg podcasta. Tako da treba proći kroz sve to u suštini. Pa da, treba proći, mislim, to je svakako ćemo pričati sa interesantnim gostima. I mislim, to je jedna stvar i sa našeg, iz regiona, a imat ćemo i neka uključenja iz sveta, iz zemlje i sveta. Da. I ono što je meni interesantno jako je da čujemo prava, real life iskustva, jer iz toga najviše naučiš, najviše iz svojih, ali neke lekcije su dosta skupe, pa je bolje da se naučiš od nekog drugog. Ali i ti ja smo upoznali mnogo zanimljivih, interesantnih ljudi, njihovih životnih priča. To je šteta da se ne čuje. Sa druge strane, pričat ćemo i o procesu, pričat ćemo i o načinu na koji radimo i o načinima na koji možete svoj posao da skratite, odnosno da ne lutate, da što manje lutate sa jedne strane i da koristite u svom poslu sve novo što dolazi. Jer ako se sećamo, ja se sećam pre korone i posle korone, to su dva sveta. Tako je. Onda je bilo, dođemo svi u kancelar, moramo da radimo, korona je donela gomilu promene, ubrzala neke stvari. Apsolutno, da ti ako radiš remote, možeš da radiš remote, da imaš i one whiteboarding aplikacije, gomilu kolaboracionih stvari. Za kolaboraciju zvuči jako onako 44. Da, to ste skupe reči, ali da možemo da radimo zajedno, da se nikad u životu nismo videli i da nadopunjujemo i dokumente i da dajemo komentare i da čak i ljudi koji nisu tehnički potkovani, jako mu je jasno da ako klikne na sliku i da mu iskoči mali onaj kao post-it, da može da napiše neki komentar i da on to tebi pošalje, da ti možeš da reaguješ taj komentar i da vodite diskusiju. Znači, jednostavno, svet je postao... Svet se smanjio. Apsolutno. Svet se smanjio. Mislim, ta kulturološka razlika, mislim, radimo u timovima koji su neretko internacionalni i različitim satnicama, da moraš da radiš u različitim vremenskim zonama, ali prosto razvije taj duh saradnje i, ajde kažem, globalizam, utiče pozitivno na razvoj svesti i na shvatanje kulture, različitih običaja. To što kažeš, imali smo prilike da radimo sa jako puno ljudi, sa različitih meridijana, ali uticalo je na nas. I zašto ne bi predstavili mogućnosti kolegama i koleginicama koji sad počinju da rade i da prosto ne znaju kad ugledate beli papir šta da je kanvas, dakle da krenu i šta da rade. Da rade na sebi pre svega. Tako je. I da pružimo neki uvid i drugi pogled na biznis na kojem se bavimo. Mislim, biznis je, surovo je reći na neki način biznis, ali od toga mora da se živi. A jeste, mislim, svi jedemo. Jeste, da svi jedemo. Svi jedemo. Sad, sreća naša je da se bavimo kreativnim stvarima i da smo u prilici to da radimo to što radimo. Kad kažu, ako voliš ono što radiš, nećeš raditi do kraja života, nego ćeš uživati. I mislim, kompleksno je, nije jednostavno, nije lako i ima tu muke i tih dečjih bolesti koje moraš da preguraš, da sazriš i kao osoba i kao profesionalac. Tako je. Ono što bih dao kao savjet je da feedback koji dobiješ ne treba da shvatiš kao što se često dešava pogotovo kod mlađih, što sam primetio, da su uvrede. Da se shvate lično, ali bukvalno, znači, prilika da dobiješ feedback je toliko zlata vredna od ljudi koji imaju gomilu iskustva, iza kojih stoje neki dugačak, 10-20 godina karijere, što kad kažem da sam 20 godina na ovom poslu. Ovo si Da. Ovo bude malo teško kad se to sve sabere, ali taj feedback koji sam ja dobio, dobiješ ti šamar s vremena na vreme,
pa ti ne bude pravo, ali ono što je bitno, znači jedno je da slušaš, odnosno da dobiješ feedback, da tražiš znanje, da pokušaš da se zadržiš u nekom fokusu. I to je 90% posla. I naravno da radiš i da probaš i taj trial and error, dok to nešto ne... I nemoj kriti to što radiš, šeruj sa ljudima i, znaš, nije to tvoje. Jeste, ti si napravio, to će neko drugi koristi, pitaj ljude oko sebe. Možda nekom budeš posticaj. Neko kad vidi ono što si ti uradio, da bude inspiracija. I kao, hoću ja time da se bavim. Mislim, takvim načinom pomeramo, menjamo stvari na bolje. Tako je. Jer, mislim, sam dizajn je takav da je širi vidike i poglede i menja perspektivu u krajnjoj instanci. I da je to lepa stvar i kreativna, koju možda se bavimo, ali vrlo odgovorna. I to je odgovornost, etika koju treba da prožima ono čime se bavimo i da prosto, ako imamo tehnologiju i neku moć u rukama, da upotrebimo za prave stvari. Da pomognemo drugima, da to što napravimo bude funkcionalno, uprostimo najviše što možemo, da bude dostupno svima. Jeste, ali bilo šta, na čemu god da radiš, znači da li radio na aplikaciji za rano otkrivanje raka kože ili radio na nekoj aplikaciji za pivopije, isti je đavo. Znači ti dalje neko nešto želi da uradi i ti mu omogućavaš da to uradi i da usput uživa, ako je moguće da taj bude što bezbolniji, da se ne zakucava u neke... Da spasi sebi život ili da prosto uživa i da deli svoje iskustva sa drugima. Tako je, U ovom vremenu instant zadovoljstva, TikToka, društvenih mreža, veoma je bitno da se zna gde je to kako počelo. I u kom pravcu mislim kako je počelo, kako bi moglo da se razvija sad na lošu ili dobru stranu. Mislim, i na nama je odgovornost da to prosto uvidimo. Jeste, ali evo sad samo kad gledaš time čime se baviš, znači baviš se dizajnom. I sad, to je Louis C.K. imao jedan dobar skit oko toga da je, ne znam, krenuo je da plače nešto u kolima, bio sam, pa nije hteo da ni s kim da priča, nego je pustio neka pesma, ga je pogodila i osetio da mu dolazi tuga i onda je pustio, znači stave, parkirao sa strane, isplakao dušu i nastavio dalje. Mislim, to je, poenta priče je da ti sa tim instant zadovoljstvom imaš ovako mali prag, da li si srećan ili tužan, ali sve je jako u jednom uzanom pojasu, acceptable za dan, znači ti sad znam ljude koji se zakuci u 40 minuta, znači bukvalno samo lista Instagram i odem u 40 minuta života, pa šta je sve mogu da uradi za tih 40 minuta, ali ti moraš, zamisliš šta ti sad treba da napraviš da bi izbacio ljude iz te neke tanke onoga što je acceptable, da ga tako nazovem. Znači da nekog šokiraš ili na pozitiv negativan način, da izazoveš emotivnu reakciju. Jeste. To je poenta. Jer tako i ti ljudi rastu. Jer u tom tankom pojasu ti samo, to je letargija. Da. Mislim, ljudi treba da imaju osjećaj postignuće, to je poprilično bitno. Da li je to instant postignuće, što si rekao, koje traje momena 2 sat vremena, da li si do duže staze uradio ono što si želeo da uradiš, da li si zadovoljan time što si uradio. Mislim, kad se razvijaš kao profesionalac, kao osoba koja se bavi svojim poslom odgovorno, nakon svih ovih godina, da li u ovom trenutku možda pogledaš sebe i na početku karijere i sad u ovom trenutku, da li si ti postigao ono što si želeo, da li možeš još više da postigneš, ali bitno je da nikad ne prestaneš da se razvijaš i da učiš. Apsolutno. Kad jednom staneš, to je doviđenje. To je to, pa da. To sad, instant zadovoljstvo, ja sam to sad uradio i doviđenje, sad kao mene to ništa više ne interesuje. To je, pričat ćemo u narednim epizodama o takvim stvarima kuda se ovo vodi i pričat ćemo o iskustvima pojedinaca, ljudi i saradnika, klijenata sa kojima smo radili i da čujemo njihova isto iskustva. Mislim da je u našem regionu poprilično važno da predstavimo lokalne heroje, tako reći, našeg posla. Mislim da zaslužuju i da nemaju dovoljno fokusa i pažnje, ali treba da imaju kvalitet, treba da se prepozna
i da se nagradi. Tako da očekujem ja pre svega da dovedem ljude koji će stvarno interesantno pričati i predstaviti svoj posao, svoj rad i svoju kreativnost na najbolji mogući način. Super, ali samo još jedan komentar, pre što se pretpostavljam odjavimo. Spomenuo si taj moment kad te sramota tvojeg portfolija. Ne sramota, ali uglavnom ih nema ili kao nemoj to da gledaš, to neće, to je staro, ne radi, znaš. Međutim, šta je poenta, ako ti sam, pre nekih mesec dana sam iskopao neki stari hard disk sa svojim starim radovima i umirio od smeha. Pazi, šta sam ja mislio? Znaš, pre svega su svi sajtovi ovako mali, odnosno ne znam, tad je bila rezolucija 940, mislim da je 960 bio maksimum, jer su oni bili 14-inčni monitori. I onda je sve nešto uzdudano, pa kao, jao Bože, kako sam mislio da je ovo cool, znaš, kao ovdje imaš kao boji, pa onda je kao crno-belo, pa si ti sad kao... Ali šta je poenta? Ti si tada imao 25 ili 20 godina, imao si neko iskustvo i ti si taj dizajn napravio znači bukvalno sa maksimalnim svojim trudom. I najgorim mogućim uslovima. I uslovima kakvi god da su bili, ali to je to. To je to. Ti nisi ti to radio danas, pa da te bude sramota. Treba budeš ponosan na svaki od tih radova, jer je to, bukvalno možeš da vidiš kako si napredovao i moraš da znaš da si tada ti bio neka druga osoba. Ti si ono što si juče, nije ono što si danas. Znači, to je, i meni je to super da vidim. I kad si ljudi krenu da se sramote, ovog se trudim da ih encourage, kao ne, to je, a kad si ti to radio? Si radio juče. I sa kojim alatom. I sa kojim alatom. Znaš, da imaš trial verziju nekog programa, pa kadaš da završiš dok ti traje to, da središ kako treba, da u tom trenutku budeš zadovoljan tim što si postigao. Tako je. Mislim, isto što kažeš, vrtiš pre neke stare radove, ja sam isto pre neko veče pronašao neku ilustraciju koju sam radio i kao, i krenuo sam da kličim, uhvatio sam sebi 2 sata sam izgubio, samo da popravim ovo, samo da uradim ovo, samo da namestim ovo. Prosto to je prirodno i to je dobra stvar, da ti vidiš koliko si napredovao i da sam sebe potapšeš po ramenu ako nemaš pozitivan feedback od nekog drugog, barem to da bude saznanje da koliko smo napredovali. I to je vrlo bitno da se naznači. Često ljudi koji dolaze s ovih podneblja imaju taj mentalitet kao nisam ja dovoljno dobar. I tek kad budeš u situaciji da radiš u timu gde su ljudi došli sa drugog kraja sveta i kad te pitaju za mišljenje, pa onda shvatiš kao šta meni fali. Mislim, ako znam da dam odgovor na pitanje za kompleksno pitanje, dam adekvatno rešenje i da ti ljudi uvažavaju tvoj stav, tvoje mišljenje, onda shvatiš da je nama su govorili, ćuti šta ti znaš, kao nemoj ti, bolje slušaj šta ti kažu i tako dalje, tako dalje. I taj mentalitet treba da se prosto prekine, zaustavi, imamo svoju vrednost, radimo najbolje što možemo i trudimo se da damo sve od sebe, da to što napravimo, dizajniramo, programiramo i predstavimo kao finalni proizvod bude najbolje. Apsolutno. To kako se to je peri u kljun, znaš, to je moj ćale govorio, mislim govori sad, peri u kljun, znači čuti, znaš, i ne talasaj, znaš, a to je, kad sam to sad spomenuo, to je još jedan od drajvera zašto sam otišao u ovu stranu, je što me čekao posao u gradskom saobraćajnom preduzeću, znaš, i kao... I ti nisi pristano to, sine, bar mi je toplo tamo, znaš, zimi, ono kao... Siguran posao, ne, ja skidam kapu svaka čast ljudima, kad sam ja otišao u tu garažu, znaš, mislim, i sad vidiš ti te autobuse, ujutru, 6 ujutru se kreće na posao. Neću. Borim se da idem dalje, da nešto postignem od sebe, od života i da budem zadovoljan na kraju. Zadovoljan sobom, pa mislim, drugi će biti zadovoljni isto. Kad ti širiš takvu energiju da prosto zračiš i sigurno sve to što radiš i znaš da radiš ispravno, i onda ljudi primećuju sam tvoj način ophođenja. Siguran si ono što radiš i možeš sa sigurnošću da predstaviš što si uradio i eto, to je povod drugima da budu bolji i eto, mislim, da ti da budeš pre svega bolja osoba. I još jedna bitna stvar, znači, ako napraviš grešku, što se desiti? Ono je tu grešku, kaže, jeste, pogrešio sam, naučio sam nešto iz toga, idem dalje. Znači, to je,
ne treba se stideti kao sad ću ja to... Kako si je napravio, zašto si je napravio? Izanaliziraj kako smo došli na te situacije. Kao što sam ja analizirao te 2002. to što sam pričao sa tim da sam u 1 ujutru završavao dizajn i isputuo ga za 3 sata. Šta se desilo? Kako smo došli do toga? Znaš, jednostavno greške su super, dok su jeftine. Znaš, mislim, neke greške su nemoj, ali... Nema praviti skupe greške. Pa da, pusti druge da pravi greške, pa ti nauči nešto od njih. Ima toliko toga napisano, znaš, samo treba naći. Tako da, eto, to je to. Znači, ajde ovako da, pošto smo na sat vremena trenutno, da sumiramo. Znači, dovodit ćemo ovaj podcast koji se bavi dizajnom i generalno kreativom, UX-om, UI-om, brandingom, kreativnom, znači uglavnom pratimo kreativnu industriju, dovodit ćemo goste, kako si rekao, lokalne heroje, dovodit ćemo i malo šire od toga vremenom, imat ćemo različite teme, pokrivat ćemo stvari koje su zanimljive, od nekih normalnih stvari, ono što during the war, priča do toga, do novih stvari koje se sada pojavljaju, kao što je AI, Midjourney i ostale stvari koje sada onako donose neke nove izazove u dizajnu generalno. Tako da, to je to, usput ćemo, pričat ćemo i ako sve krene kako treba, radit ćemo edukacije, pravit ćemo meetupe, nećemo biti zatvoreni, sad mi kao nešto jako pametni pa pričamo, bit ćemo otvoreni za svaki feedback, jedva čekamo da ga vidimo. Za saradnju jeste i mislim, tu ste da predložite teme i ljude koje možemo da pozovemo. Mislim, s moje strane, kad smo pričali o ovome, dizajnere, ilustratore, kreativice koje se bave i filmom i produkcijom i muzikom i ono što je vezano za IT i te nove tehnologije, svakako da predstavimo lokalne heroje, ljude iz regiona i eto, imat ćemo goste sa strane koje spremamo uveliko. Spremamo, tako da eto, mislim, za kraj je ono što pretpostavljam svi kažu like, share, subscribe. Zapratite nas na društvenim mrežama uskoro. Podcast će platiti i sajt. Pratiti. Ja sam razumio platiti. Podcast će pratiti sajt sa sadržajima. Jeste, da. Tako da, eto, ostanite s nama, budite uz nas i... Ne menjate kanal. Hvala vam na pažnji i strpljenju. Hvala lepo. Pozdrav. Ćao.